Vreme za gošću Nacionalnog dnevnika, kako smo i najavili, i o školi i o svim ostalim aktuelnim temama. Večeras u Nacionalnom dnevniku premijerka Srbije, gospođa Ana Brnabić. Dobrodošli, hvala što ste izdvojili vreme. Važan dan za sve đake, ali posebno prvake, posebno zato što je, nadamo se, ovo prvi dan posle proglašenja pandemije da će se normalno krenuti u školu. Je li sve spremno? Tako je, dobroveče, hvala vam na pozivu. Pred ovaj veliki dan, 1. septembar, uvek veliki i važan dan u našoj zemlji. Đaci ponovo kreću u školu, imamo novu generaciju đaka prvaka. Ja ću sutra ujutru biti sa ministrom Ružićem u Staroj Pazovi da posetimo jednu od škole koje smo renovirali od poda do plafona, dakle kompletno novu školu gde će, kažem, krenuti nova generacija prvaka i krenut će normalno u školu. Dakle, svakako moramo da se ne naviknemo da živimo sa ovim. Imali smo na posljednjem kriznom štabu tu i ljude iz sindikata prosvete. Imali smo i predsednika Udruženja pedijatara da razgovaramo o ovome i želim da se zahvalim zaista svima iz sindikata prosvete jer su oni prihvatili, ne samo prihvatili ovu ideju, nego je pozdravili i podržali i rekli kako god bilo dobro je da se vraćamo normalnoj nastavi koliko god možemo. Koliko situacija bude dozvoljavala i na način na koji bude dozvoljavala. Krećemo sa normalnom nastavom, časovi 45 minuta, naravno bit će obavezne maske, ali mislim da je zaista izuzetno, izuzetno važno da deca krenu u školu i da posle svih ovih meseci, godina pandemije nekako ipak pokušamo da oni budu u školi što duže. Online nastava, uspeli smo da izvučemo maksimum, ali ipak zaista to ne može da se uporedi sa normalnom nastavom u školi kontaktom. Ne samo između nastavnika i učitelja i profesora i dece, već i njihovim međusobnim kontaktom, što je posebno važno za najmlađe osnovce, dakle od 1. do 4. razreda osnovne škole. Kao što smo radili i prošle godine, Batut će imati poseban tim ljudi koji će se baviti komunikacijom sa školama i sa roditeljima i praćenjem situacije. Mi ćemo situaciju pratiti i onda u okviru kriznog štaba i reagovat ćemo po potrebi ukoliko neka škola treba da se prebaci na kombinovanu nastavu ili online nastavu. Ono što je važno da pomenem je da u 16 lokalnih samouprava, doduše srednje škole od sutra, kreću na kombinovanu nastavu zbog epidemiološke situacije. Odnosno, u 15 lokalnih samouprava na kombinovanu nastavu, u Tutinu potpuno na online, zato što je epidemiološka situacija takva. Ali krećemo i ja sam uzbuđena i radosna i to je, kao što sam rekla, uvek nekako veliki dan, taj 1. septembar, posebno za roditelje i porodice, baki, deke, đaka, prvaka. Da, ali ovo će biti veliki dan i za drugake, njima će ovo biti kao polazak u prvi razred. Pa i to ste u pravu, tačno je, tačno je. Mada smo se mi trudili da već od prošle godine da mlađi osnovci od 1. do 4. idu koliko god je moguće normalno u školu. Epidemija se očigledno zapuhtava, evo danas već skoro 3000 zaraženih na nešto oko 15000 testiranih. Neminovne su nove mere, ovo se sada odnosilo na školu i sigurna sam da će i roditelji i učenici pažljivo pratiti naravno sve preporuke kriznog štaba, ali šta vi očekujete od novih mera i šta je u planu povodom ovog zaista drastičnog skoka obolelih? Mislim, svakako se komplikuje epidemiološka situacija. Što je bilo i za očekivati, obzirom da mi ipak imamo, reklo bih se, samo u ovom trenutku 51% od ukupne punoletne populacije koja se vakcinisala u ovom trenutku, to je 51,5%, odnosno tačno
Vakcinisanih prvu dozom, dakle to je 2.780.315 ljudi, a 49,6%, dakle skoro 50% i revakcinisanih, dakle potpuno zaštićenih. I čula sam u vašoj, u prethodnim vestima da ste rekli da je preko 50.000 i onih osoba koji su se vakcinisali i trećom dozom, to je sada već 173.042. Dakle, vidite da ljudi koji su se vakcinisali zaista žele da ostanu bezbedni zbog sebe, svoje porodice, svoje okoline. Tako da smo očekivali, mi smo rekli da to nije dovoljno za naš kolektivni imunitet i ja i večeras želim da apelujem na sve da se vakcinišu što pre. To je jedini način. Dakle, jedini način da se mi, rekla bih kolokvijalno, ratosiljamo ove bede, da pobedimo koronavirus i da nastavimo da živimo normalno. I nekako mi se čini besmisleno da u trenutku kada mi imamo vakcine, imamo dostupne vakcine, možemo da vakcinišemo sve naše građane, da ponovo moramo da pričamo o merama. To je suprotno zdravoj pameti. Dakle, kada bi se vakcinisali svi oni koji mogu da se vakcinišu, ne bi uopšte morali više da pričamo o merama. Ali moramo da pričamo o njima i možda i te mere u nekom trenutku nekoga nateraju da možda još jednom stavi prst na čelo pa da se vakciniš. Reću vam potpuno otvoreno i pričali smo o tome i na kriznom štabu. U ovom trenutku postoje zaista dve stvari koje vi možete da uradite da se uspešno borite sa koronavirusom, a nakon svih ovih meseci, pa sada i više od godinu dana, godinu i po dana epidemije. Dakle, postoje stvarno samo dve stvari. Jedna je vakcinacija. I da pričamo, i ne da pričamo toliko o trećoj dozi, već da pričamo o prvoj dozi. I sada kada počinju škole, da pričamo i pričali smo sa sindikatima o vakcinaciji ljudi u prosvjeti i o vakcinaciji dece starije od 12 godina, što nam je izuzetno važno u ovom trenutku. Dakle, vakcinacija i to prva vakcina. Druga je, nažalost, otvaranje dodatnih kapaciteta u bolnicama. Zašto? Pa da bi zdravstveni sektor izdržao i izuzetno važno da bi naši zdravstveni radnici mogli da pruže pomoć, podršku svim onim drugim pacijentima koji su bolesni od nečeg druga, ne od koronavirusa. I mi smo to uspeli. I ponovo je Srbija tu, opet zahvaljujući zaista nekako viziji, ne znam, intuiciji predsjednika Aleksandra Vučića, se jako rano setila da će to verovatno biti potrebno i mi smo završili dve COVID bolnice, potpuno nove. Da kažem, bolje sprečiti nego lečiti, ali... U četvrtak završavamo treću u Novom Sadu i mi smo neverovatnu stvar učinili. Mislim da ne znam da je osim Kine jedna druga zemlja na svetu to uspjela da učini, a to je da u sred pandemije, paralelno sa borbom protiv koronavirusa, mi otvorimo tri nove, potpuno nove bolnice sa više od 2000 postelja ukupno, da bi obezbedili da svi ostali ljudi mogu, da možemo da pružimo pomoć i podršku i lečenje svim ostalim ljudima. Tako da, još jednom, ljudi, vakcina je spas. I to je tako. Što se tiče mera, ja sam sigurna da će medicinski deo kriznog štaba ponovo insistirati na uvođenju COVID propusnica. Mi imamo prilične pravne probleme sa tim. A koliko je moguće rešiti ih? Razgovaramo svakodnevno o tome, ali ja bih ponovo da se vratimo nekako na vakcinaciju. To je jedini odgovor na sva naša pitanja koje se tiču koronavirusa. Odgovorili ste već na pitanje koje sam želela da vam postavim, a to se odnosi na otvaranje treće, moramo tako reći, COVID bolnice u Novom Sadu, posle Kruševca i Batajnice. I jasno je koliko je to značajno u borbi sa koronom, ali to je u stvari značajno u borbi sa zaraženima koronom. A inače, u borbi sa koronom definitivno je vakcinacija taj put. Samo da dodam, relativno dobra stvar sad u ovom talasu je opet što ipak
sa 51% vakcinisanih, odnosno skoro 50% revakcinisanih i zaštićenih ljudi u Srbiji, mi ipak imamo mnogo sporiji porast hospitalizovanih. Tako da je u tom smislu ovaj talas dosta drugačiji nego što smo videli u svim prethodnim talasima, zato što i ljudi koji se zaraze, a vakcinisani su, nemaju simptome ni približno koje zahtevaju hospitalizaciju. Tako da tu vidimo jedan mnogo sporiji rast i to nam olakšava, ali svakako imamo probleme zbog velikog broja i dalje nevakcinisanih ljudi. Kad pričamo o tom usporenom rastu, to se ne odnosi na ekonomiju naše zemlje. Evo, danas je najnovija informacija, dakle, BDP 6,5%, to je među najvećim rastom u Evropi. Pa mi smo u stvari danas dobili, ovih dana smo gledali da ih usaglasimo, praktično revidirane podatke za prvi kvartal koji je sada 1,8% umjesto 1,7% i rast u drugom kvartalu od 13,7%, a bio je projektovan 10,9%. Dakle, jak rast, jako oporavak, iako mi nismo imali naročiti pad prošle godine za razliku od većine zemalja u Evropi, ali i širom sveta. Dakle, jak rast koji mi smo projektovali ove godine, rast od 6%, on će sada, mi smo sigurni, uvereni smo da će on biti iznad 6,5%, što je fenomenalna vest. Fenomenalna vest za sve naše građane, zato što to znači da će rasti i plate, ali da će rasti i penzije. Mi smo rekli penzije minimum 5%, vidjet ćemo za plate i opet trudit ćemo se da to bude što više, da bi na kraju krajeva naša ekonomija nastavila da raste i da bi, jel, i to će otići nekako u potrošnju, ljudi će živjeti bolje, kupovat će više, to će generisati novu ekonomsku aktivnost, privreda će raditi više. Mi imamo i nove investicije i ljudi koji su trenutno investitori, koji su trenutno u fazi izgradnje fabrika, dakle, očekujemo da se tu dodatno podigne industrijska proizvodnja i sve to ide nekako kako treba i ja uvek razmišljam za sebe dokle smo došli na tom putu do našeg cilja koji smo postavili, 900 evra prosečna plata 2025. godine i penzija od 430-440 evra. I za sada, hvala Bogu, na dobrom putu, zaista moramo da nastavimo da se borimo. Sve od nas zavisi, ali kako sad u ovom trenutku izgleda, to je zaista dobro. I sad, bez obzira na sve ovo što ste vi sada večeras ispričali i što su, naravno, vesti dana, Dnevni list danas, evo, na naslovnoj strani objavljuje da minimalac, koji je nedavno povećan, nije dovoljan za potrošačku korpu, odnosno da penzioneri i radnici na minimalcu, kako su oni to rekli, gube trku sa potrošačkom korpom. Da, i to je nekako čitava naslovna strana. Opet, ja se izvinjavam, ali zaista moram da kažem da zaista ne bih nazvala Dnevni list. To je nekada bio Dnevni list i čini mi se fenomenalan, jako profesionalan, jako objektivan Dnevni list za primer. Danas je to zaista samo jedan nekako politički pamflet u vlasništvu gospodina Đilasa i ljudi iz jel, tog dela opozicije. Ja sam se frapirala kada sam videla tu naslovnu stranu. Da neko tvrdi da je, i nisu oni samo dali tako da te informacije da kažu da je to, da gube trku sa rastom. Već su oni rekli, stavili su jednu tvrdnju, a to je da je 2010. godine za oko 200 dinara prosečna plata bila manja, niža od prosečne potrošačke korpe, a da je to danas oko 8.000 dinara. To je tako brutalna laž. To je takva fabrikacija da je, znate, te neke stvari kada pogledate, pomislite stvarno za sebe, a dokle? Dokle? Pa zašto? Znam zašto, ali da pitate, ali dokle?
Sad ću vašim gledalcima samo da kažem dakle, jednu stvar. Evo ovdje imamo tu naslovnu stranu. Dakle, oni kažu ovako. Prosječna plata 2010. godine 39.580 dinara, a prosječna potrošačka korpa 39.779 dinara, i onda oni kažu, dobro, to je otprilike 200 dinara. Eto kako smo mi tad jeli 2010. bili uspešni, a sada smo neuspešni zato što je sada, iako je prosječna plata 66.092 dinara, samo pogledajte razliku između ove dve prosječne plate. Prosječna potrošačka korpa je danas 74.057 dinara i to je tu njihovih 8.000 dinara. Ako verujete, dakle, ova cifra je potpuno netačna, prosječne potrošačke korpe. Tada je prosječna potrošačka korpa, i ja sam uzela podatke Republičkog zavoda za statistiku, bila 52.701 dinar. Dakle, umjesto ove cifre 39.000 treba da ide 57.000. Znači, nije 200, nego 20.000. Tako je. Dakle, razlika nije 200 dinara, nego je razlika više od 13.000 dinara. Tako da i to pokazuje koliko se smo... Par nula je falilo. Ali možete vi da razumete, i to je njima udarna vest. To je njima udarna vest na naslovnoj strani, i čitava jedna strana potpuno lažne fabrikovane vesti koje nikakve veze nema sa istinom, nego je potpuno suprotna istini. Istina je potpuno drugačija. A istina je da je razlika između prosječne zarade i prosječne potrošačke korpe drastično smanjena. Da ne pominjem minimalnu zaradu i minimalnu potrošačku korpu, gde imamo kontinuiran rast od 2015. godine. Evo, ja ću vam pokazati ovde kako to izgleda. Evo vam 2010. godina, minimalna zarada 153 evra. 2021. godina, minimalna zarada 272 evra. To je 70% povećanje minimalne zarade između 2010. i 2021. godine, i posebno kontinuiran rast, drastičan prilično, od 2015. godine, što će vam reći i svi sindikati. I mi dolazimo ovde da minimalna zarada sa više od 80% pokriva minimalnu potrošačku korpu, s tim što ćemo mi sad... Koji je taj sad odnos? 81,5%. Kada očekujete da ćete dostići 100%? Pa vidjet ćemo kako nam, ako nam ide ovako ekonomija, mislim da je to zaista, da je to sledeća ili ona tamo godina. Ali ono što je također meni važno je da razmišljamo i o mnogo bržem rastu na kraju krajeva i prosječnih zarada, koji opet dramatično rastu, ali mi smo toliko zaostajali da nam je potrebno da idemo zaista što brže možemo. I ja očekujem, mislim, prilično sigurno da će već u 2022. godini, odnosno početkom, da ćemo mi završiti ovu godinu sa prosječnom zaradom od preko 600 evra. Ali vi vidite da je tu, i samo još jednu stvar da vam kažem, ovdje se ne pominje se ništa o tome koliko je ljudi našlo posao tada. Da je zaposleno preko 250.000 ljudi. Da je nezaposlenost 2010. godine bila 19,2%, ako se ja ne varam. I da i ovu i prosječnu zaradu je imalo mnogo manji broj ljudi nego što danas ima prosječnu zaradu, koja je iznad 66.000 dinara. Tako da su to stvari još, evo, šta ta, samo da nekako ljude ne sluđujem ovim podacima i procentima, da vam kažem. U maju 2011. godine, i to sam uzela maj 2011. godine zato što je to ista metodologija kakvu mi imamo danas, sa prosječnom zaradom ste mogli da kupite 94 kg svinjskog mesa. Jer to je ono u stvari o čemu građani pričaju i što je on njima relevantno. Sa prosječnom zaradom 2021. godine vi možete da kupite 144 kg svinjskog mesa. Dakle, 94 kg ste 2011. mogli da dobijete, kupite
a 144 kg 2021. godine. Mislim da su ovi podaci više značili nego ovaj prosjek koji smo vadili. Vidite, samo još jednu stvar šta meni deluje ovako. Kad vidite ovu karikaturu, vidite, ovde je, u stvari, ova karikatura bi imala smisla jedino ukoliko bi se podelila, pa rekli 2020-a, 2010-a, pa ovde bio Aleksandar Vučić sa našim građanima ili našim penzionerima koji se pozdravljaju i bacaju petaka jedni drugima zato što smo zajedno sa građanima uradili ovako dobar posao, imali i uspeli da steknemo ovako dobar životni standard, a onda da imate ovako jednu, ovako drugi deo karikature gde je 2010. godina, gde su naši građani, ali ovde nije Aleksandar Vučić, nego je Dragan Đilas koji im uzima novac iz džepa. E, to bi onda bila u stvari prava slika stvari. Za kraj da poželimo đacima sutra uspešan početak školske godine. Sutra ću to uraditi na pravi način. Od sutra nama isto i više pameti, više zdravlja, para će biti. I guramo dalje, tako je. Ekonomija ide dobro, samo je važno da se nekako borimo protiv laži i lažnih vesti, zato što su to stvari koje su nekako tendenciozno plasirane da se umanje svi uspesi, a da bi se nekako na vlast vratili oni ljudi koji su na kraju krajeva i vlasnici ovih medija, a da bi, ja ne znam, onda oni uzimali novac od građana, trpali u svoje džepove, građani bili siromašniji, oni bili bogatiji, na uštrb, čini mi se, dobrobiti čitava naše države i svih nas. Najljepše vam hvala što ste izdvojili vreme i pojasnili nam ove brojke. Uspešan dan vam želim sutra. Hvala vam.